čuo sam i rekla mi čerka sinoć da bila dobio 20 godine. Koja je po vama prava kazna za njega i za Milicu? Koja je to visina kazne? Da li mislite da je 20 godina adekvatna kazna? Kako zove, pa treba da se izrobija 20 godina, jedan dan pa mnogo, a kamoli 20 godine. On će se pita šta je uradio kad odrobio 20 godine. I za mene, po mene, umjerena je kazna. Ja sam sudu propustio kako go sude, tako da bude po njino. Ja sam se odrekao bilo kakvog terećenja i ćerke. Moje su deca, negdje sam pogrešio i ona ga vukla na jednog Rumuna i on ga navukao na drogu. I posle piće droga, ekstaza, šmrkanje i nisam mu mogao da ga ispravim nikako. Nikako nisam ga ispravio. A šta je sa Milicom, čerkom? Jer si ona uvukla u sve to sa njim bila? Ona ga uvukla, poznala ga se ovog dečka, ono. A ona, inači, kad mi majka umrla 40 dana bilo i odjedno skrenula. Od 40 dana nije za ništa. Ona, ko da nije, mjesec dana go drug drže u Niš i mjesec i pol dana, pa mi javi socijalno, puštam ga, dovodim ga kod kuće. Ona pije 5 dana tableta, pa me popcuje, neću da me truješ, hoću ja da živim. I pije pivo 4-5 dana i ponovo završi bolnicu. 20 puta sam išao, 6 godine, 8 godine patim muke se s nju. Po svaki 15 dana koliko košta mene paket, pa do Niša kola, 40 evra najmanje mora da sipem gorivo da se vratim. Kako zove. I ja sam imao šlog, pa teško govorim. Koliko me košta, ne znam ni ja. Možete ikada da im oprostite to što su radili? Ja sam ga isterao iz kuće, nemam s njima veze. Ja sam Mariji, moje čerke, imamo rakitovo, rekao da go napiše da pismo, da mi ne traži nikakvi paketi, nikakvu buću, nikakvu ono, ona, poslao sam go jedan paket ko žensko, da ima, ajde ono, a ono, njemu nisam ništa. Ono, nema pravo da me pogleda, a kamoli ono, i njoj sam, Mari sam rekao, da na kojom piše pismo, da ona oca nema više, da gledala kad me bo i da me upotrebio šipku u glavu, da nisam iskrenuo glavu, da mi izlomi rame, kad mi mu upotrebio ovo 2 metra šipka, bela rosvena, on je svjesno mi preklamuje me. Pa, možete da nam tačno kažete kako izgledalo sve to, taj kobni dan kada su oni i zaklali vašu pokojnu suprugu i da nam pokažete kako izgledaju te rane sada? Ja ne mogu ništa moj supkur da kažem, ja sam bio kod nju 2 puta u 10 sati, pa sam bio kod 4, pa ja sam go rekao mora da idem kod kuće. Nema kući niko i da naranim guske, da zatvorim pilići, ono, i ja ću da spavam kod moje kuće, ti kod tvoje. I ona, ja sam go rekao da zaključa kapiju. Ja ne znam šta se desilo njoj, a ja sam popio od babe Stendina i on samo me uzjaho. Ovako sam spavao na stranu, uzjahao me i bo me, ništa nije pričao, samo me bo.
I ja sam uspao da uvatim nož i borio sam se s njega da ga zbacim s krevet, pa učoše me bo, pa poče kod vrata, ovde kod vrata, bacio me s glendera, gurno me s glendera i bo me i, pustio nož na zamrzivač i lizao moju krv i mazao se sve krv. A šta je Milica radila u tom trenutku? Pa nemam pojma, ne sećam se. Možete nam pokažete kako izgledaju ti ubodi te rane? Pa ja sam... Evo što ovo... Evo... Te... Ima i tu i tu bolno. I zbog me ko šećenu repu. To, čuvaš decu, a ne znaš šta čuvaš. A i ona ih je čuvala, ali tako? Oni su odrasli pored nje. Ona ih je odgajila, ali tako? Ne, nije. Ona čuvala Marka od 9 godine do 18 godine. Ona nije zaslužila ko žena da ga ubije. 9 godina ga se brinula, sprala ga na ruke, nije mala mašina da priključim, veš mašina, nije mala voda, ništa, nije malo, samo česma i sikirla se za njega bolje nego majka mu bila. A zašto su je to uradili vama i njoj? Zašto? Šta im je bilo? Tri koma tri alkohol. I plus, našli mu tri vrste droge. Speed, kako se zove ovo, to nemam pojma, da li speed ili ne znam šta. I tri vrste droge mu našli i nije bio svesan to večer što radi. On to ne bio radio. On mi je bio kod devojka dok nije ovoga Rumuna uspoznao. On ga navukao sa se još jednog druga iz Ostrikovca da ukradu traktor, da pravi njemu lepo da ukradu traktor, a ja sam imao dva traktora u Avliju, Duplaka i Rakovicu. A kažu da ste pronašli 100.000 evra u kući i da su oni to... I to su moje pare, ja sam ulažio, evo gde sam ulažio... U vrata, kupuo sam vrata, kupuo sam gelenderi, popravio sam fasadu, trotoari, pa asfaltirao sam avliju, pa gore sam počeo halu da pravim, pa sam uzastao, ne interesujem više ništa. Koliko živim, digao sam ruku svega, nemam volju za ništa više. Samo koliko moram, 20 ari dovoljno za kokoške da posadim njevu i staći mi više. A da se mučim. Kažu po selu da tu postoji još jedan, ja sam nisam sigurna, mislim da je reč o bratancu, kojeg se cijelo selo plaši. Kažu da je bio hraniteljskoj porodici, ja sam nisam sigurna o kome je reč, ali kažu i svi ga se plaše ovde, ali to je valjda bratanac od vaše dece. Ko je to? Zato, nemam pojma, moja Marija i moj sin mlađi i mlađa ćerka bila u Glavicu u hraniteljsku porodicu. I pa on miroljubiv, nije agresan, a Milica kad popije, bija se kao muškaraca, po tri muškarstva razbaca, ono... Da, kažu da je u školi vadila nož na učenike ranije. Ne, ona nije vadila nož, oni četiri devojke. Vatila ga jedna za kosu, jedna za ruku, ono, jedna ga boksala i ona izvadila pereros i ubola tu... da se odbrani. To je bio samo odbrana. I posle se popala na kladionicu, na krov, stra, ja sam došao
I čuvao sam ih sve redom u selo, svi. Pa šta, kako imate pravo da mi napadnete dete, četiri vaša deteta da padne, ona ne, da te ne brani. Ona se samo htjela družiti sa njih, a oni, oni napale ga bez veze. A kako sad celo gleda na vas? Kakav je sad život posle, vaš život posle svega što je bilo? Ja radim u drva. Ja ne obraćam pažnju. Ja kako zove, u 5 sati odem u planinu, u 9 sati se spustim. I kako zove, 2-3 ture, a napravim, dovoljna mi jedna tura napravim i prodam i parkiram traktor i kupim sve što treba potrepštine i posle jede malo i legnem. A jeste u kontaktu sa familijom od Marine? Ona, ćerka mi dolazila u posetu kad sam bio u bolnicu, 3 puta mi dolazila i 4 put, 4. put rekla kad da će da ide na presudu, da presudu, pa će dođi kod mene da mi donese platu, da primi, pa će mi nese pljeskice. Ja sam napustio 8. dan bolnicu, žena mi spavala na klupu, nije smela gore, plašila se da spava gore u sobu. A kažu da je Milica nju tukla često. Ne. Marijenu. I jednom jeste. To ona nije, i ona i mene napala. Ja sam imao Audi, ona mi, daj mi Audi, vadi ključe za Audi. Pa lako sa Audi, pa kako zove, ja sam ga objasnio dok sam uzao koc i od priklice ovaj što šumski. I sad ću ti dam Audi ja. I ona toliko bila svjesna da bacila motku i ubi me otac, ubi me otac, otrčala dok sam ja stigao do kapije, ona otrčala, na raskrsnicu bila, brza bila. Al Marino, ja sam normalno tišao po naftu 5 sati i jedan čovjek umro u dvoricu, ja sam teo, radio kod mene na kuću, ja sam teo da opalim sveću, da ga ispoštujem, pošto planirao sam da idem u planinu i samo kad sam pošao, on komši mi zvao, ajde, ubila tvoja čerka sve Marinu. Ali ona nije bila u stresno stanje. Ona, kad ne pije 6-7 lano lekovi, ona poblesavi. A gdje je njihova prava majka? Ja, izvinite sa što moram ovo da vas pitam. Koliko sam ja shvatila, ona vi... Ona ostavale, bili smo 16 godina u braku. Ja vam se izvinjam što vas prekinjam. Koliko sam ja shvatila, postoji priča da ste se vas dvoje, kad ste se upoznali, vi i vaša prva supruga, majka dece, da je ona pravila neke prekršaje, kao i to da ste vi bili u zatvoru zbog ubistva taksiste, je li tako? Da, ja sam bio. Ja sam ga ubio što sam morao. Dugo nam pare, ljudima dugo pare. 100.000 maraka nije malo, a 15.000 maraka pripadalo mene, 15.000 maraka njemu, a 70.000 njima. A on, kad sam ja došao na Slaviju, on kaže, ajde mu kod kuće da ti dam pare. I samo kad stao, potegao pištolj. I kad ga izvadio, ja sam ga ubolio ovdje u ruku, ja nisam ga namjerno, ja nisam ga u telo nigde ubolio, samo u ruku i ovdje u ruku. I tu mu prošlo nož ovako, on živeo 8 sati,
živ bio i on, Banovo Brdo bilo, bolnica mu bila 700 metra iza njegove kuće. Mogao da se zakrpi kako hoćeš, a on bio jak, 118 kila, ja nisam mogao da se bijem s njega, ja sam pripremio skakao se, ako ne, daj Bože, uvati me zgušu, pa kako se branim ja, ja sam bio 18 i po godine. I kako zove, ja sam u odbranu ga i pištolji mu sakrili taksisti da mu ne pronađu taksisti, kolege mu sklonili pištolje. A 8 sati bio živ, on mogao da ode 700 metra u bolnicu da straži pomoć i sad i danas bi bio živ. Ja sam, nisam ga namerno ubio. Ja sam ga ubio u ruku, a u telo 117 kila nigde, treba da izbegneš to 117 kila. Da. I znači, tad ste bili sa tom prvom suprugom, je li tako, koja je majka dece? Ja sam... Znači, ne znate gde je ona, ništa ne zna. Posle zatvor sam se ja oženio sa suprugom. Posle 11 godine kad sam dobio, ja sam upoznao nju i ona bila maloletna, ja sam go rekao neću da imam posao sa zakon, neću da imam posao sa njenog oca, da ide, a kad će ide kući? Ona nije tri dana tela da ide kući i tad sam ja prihvatio to. I onda ona otišla, jel ostavila decu vama? Pa 16 godina bila u braku i ostavila me zbog švalera. I ja sam 147 kila pilići stavio, zaklal i sve, žena mi donela, ovde gde uđete u potok, pa druga kuća, Šnajderka. Žena mi donela 147 kila pilići, i ja sam složio sve samo sa pakove. I svinju sam sekao 60 kila, i jagode, i šljive, sve sam kupio, a ja sam morao da idem na put u Crnu Goru. Svaki 45 dana sam dolazio u Crnu Goru. Ja sam tamo bio posao da sečem, samo da obaram drva i da tovarim. I ona je tada otišla, od tad ne znate za nju, ali tako? Pa... Ona bi se vratila, ali ja ne, ja se... Zna ona šta su je deca uradila? Zna ona. I šta kaže ona? Nemam pojma, ja se ne čujem s nju. Ja nisam se čuo s nju, a kako zove, pa moj sin najmlađi se čuje s nju. On ništa ne priča, ali kontaktira sa dedu, babu i majku. Dobro, i evo posljednje pitanje, kad vam deca izađu iz zatvora... Pa ja neću budem živ. I ja ne mogu da živim 78 godine, treba da živim. Pa ja imam šećer, imam sten, imam veštačku venu, imam šlog. I izbome sin, pucale mi 2 puta, boli mi 3 puta cigani, pa 10 i 11 rane imam. Ja neću, ja kako živim, živim.